Dobro jutro svima. Moram da priznam da imam neki čudan fetiš da pecam po kiši. Valjda zato što nema drugih ljudi tada na vodi. Tako da, evo kiše, evo mene. Pa da vidimo šta će da se desi. Je? Mala lepojka. Opala. Dađi. Uf, što je obuckao. Kako je malec.
Opa, ovo je lepa riba. Hvala. Još jedna. Ajde, mir, mir. Pukla mi je na meredovu. Pukla mi je ova prokleta drška. Vezao malkice težu mulu jer je kiša stala i treba mi dalje izbačaj da me riba ne bi provadila. Malecka. Oh yeah.
Ovo sam vidio. Skupljanje. Kako prelepa riba. Dosta su orijentisane na površinu, vidio sam da skupljaju nešto. Tako da često... Hvala. Ajde, bekaj. Trebalo bi da se otrni samo ako se dodiruju oči. Evo ga i cuka. Gdje si cuko? Beži, pusti do zemljaka. Nadam se da neću da umrem posle ovoga. Dolijala je.